ja sam profesionalac dugi niz godina, što kao igrač, što kao trener, i u pravom smislu te reči, i uvek kad vas neko zove na razgovor, vi se odazivate kao profesionalac na razgovor. Da li ćemo to prihvatiti ili ne, to sve zavisi od mnogo faktora, ali prvi osnovni red je da u trenutnom klubu u kome se nalazim i u kome sam proveo dve divne godine, prvo što sledi to je razgovor sa rukovodstvom, sa ljudima koji vode klub, da oni kažu svoje viđenje, ja kažem svoje viđenje, pa da rešavam posle toga. Sve ostalo mogu da budu samo nagađanja, insinuacije i ništa više od toga. Moje izjave nigde niste pročitali, nigde nemate ni u žurnalu, ni u bilo kojim glasilima da je Živković napustio matični klub Radnički Spirit. Ja mislim da mi ugovor ističe krajem juna. 35. Neka bude tako da mi ističe iste koje stvari već sa zadnjim danom maja meseca.